Ja mislim da jeste. Vidjet ćemo kako je, ne znamo ni mi. E, Danina, bili samo mogu te, tu ćemo staviti to, ta čip. Tamo ćemo, he. Skinu kor, pa hoće. Čeka, okrijen. Neko, ne, ne! Pa da! Ja sam dobro sad. Da. Ovako. Svijedno, hajde! Dobro, hej! Samire! Svijedno! Hajde, ne, ne, da. Saja, pa da puhnu i oni, hej, hoćete svi Raja. Nemoj, Amar sad. To. Hej, lepotice. Nožem, Samire, nožem ćeš iseć. Daća ti mama nož. Samire, nožem ćeš iseć.
Če starče.